Dobroveče i dobrodošli na konferenciju posle meča Crvena zvezda Suduva. Pred vama je šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milović, koga ćemo zamoliti za utiske sa ovog meča. Izvolite. Dobroveče svima. Pre nego što bilo šta budem rekao u vezi utakmice, moram da kažem da je jedan tužan dan za mene iz razloga zbog svojih ovih događaja što se događaju u Grčkoj i hteo bi u moje lično ime, u ime mojih igrača, stručnog štaba, da još jednom izrazim duboko žaljenje i saučešće porodicama nastradalim. Mogu da kažem da sam bio pred utakmice na vezi sa našim ambasadorom i još jednom Zvezda je pokazala jedan veliki gest i hvala im celoj zvezdaškoj javnosti i prvo koliko smo pokazali koliko smo ljudi, a ja se nadam da je naša Grčka pravoslavna zemlja, da će da izađe iz svih problema koji ih zadese, jer stvarno je, ne znam koliko ste obavešteni, ozbiljna katastrofa koja, to kad se bude sve završilo, nadam se će bude sve što pre da se oporave od svega toga. Što se tiče same utakmice, hteo bih da čestitam mojim igračima na izuzetno jednoj dobroj utakmici. Onako mogu da kažem da i rezultat, mislim, zaslužen. Mislim da smo bili mnogo bolji nego prethodnu utakmicu. Mislim da ova ekipa može još dosta toga da pruži. U svakom slučaju, za mene je ono što me posebno raduje, to je da smo bili bolji nego u ovoj prethodnoj utakmici i nadam se da ćemo svaku utakmicu koju budemo odigrali polako dolazimo u taj neki takmičarski ritam, jer jednostavno treba da se vratimo, odigramo po 90 minuta, tako da mislim da sa te strane sam jako zadovoljan. Sigurno, još jednom čestitao bih našim navijačima, izuzetnoj podršci, stvarno ovi momci to zaslužuju, imaju stvarno veliku ljubav i mislim da su danas stvarno pružili jednu dobru partiju. U svakom slučaju, što se tiče same utakmice, prvo poluvreme je završeno, želim da razmišljamo na takav način i tako ćemo uvek razmišljati dok sam ja sa njima i oni sa mnom. Jednostavno, poštujemo Sudovu, to je jedna ekipa koja je izbacila Apoel, nemojte da zaboravite, ponovit ću još jednom, jedna ekipa ozbiljna, tako da mogu da kažem da je završeno jedno poluvreme, očekuje nas takođe jedna teška utakmica za 7 dana i mi ćemo sigurno tamo ići kao da je rezultat 0-0. Još jednom čestitao bi sigurno i igračima Sudove i njima kao klubu i mojim igračima, stvarno jednom lepoj utakmici, mislim da je onako, su navijači uživali i ništa, okrećemo se, idemo dalje. I na poluvremenu smo posle rezultata 2-0, iskreno obično očekujete da protivnik izađe da proba da da taj jedan gol i sam taj način igre Sudove i sistem vam omogućava da bilo kako hrljenje koje imaju da idemo da bi dali još golova i tako dalje, može da vas dovede da dolazite sa jednim golim koji ćete da primite opet da ih vratite u neku igru. Jednostavno nismo želeli da ih vratimo i jednostavno više bih rekao da smo igrali sigurno bez nekog rizika, ne da ne bi dali neki gol, ali jednostavno nisam želeo ni u jednom trenutku da nas ponese ta euforija i tako dalje i tako dalje. Jednostavno mislim da smo negde, ono što smo rekli na poluvremenu, to je da sigurno oni imaju te prekide na kojim je mnogo jako oružje, jednostavno oni danas nisu imali toliko prekida, nismo im dozvolili, ali u svakom slučaju, znate kako, uvek jedna greška po ovakvom vremenu, pad koncentracije, može da dođe do toga da protivnik, eto taj jedan gol, ako se sećate, i Apoel im je dao kod rezultata 3-1, tako da je apsolutno posle toga je bilo u Nikozi jako teško. Tako da, i jedna dobra ekipa, oni su jedna dobra, tvrda ekipa, rekao sam i prošli put, tako da nisu neka ekipa koja bi rekli eto sad treba da ulazimo u neki preveliki rizik. Pa ništa, ja sam učestito i znate da ja volim da pričam sa igračima, jednostavno to su moja deca, igrači, nije ni njemu lako i posle duže neke pauze koje je došao, novi uslovi, međutim, rekao sam i prošli put, se bisili jedan igrač koji u svakom slučaju će nam doneti kvalitet, to se i pokazalo, ali mislim da možemo da očekujemo njega mnogo, mnogo bolje igre.
sigurno ne može ni jedan igrač ako nije fizički potpuno spreman da pruži, ali raduje me da i on polako podiže svoju formu, tako da je mi i drago, pogotovo što svaki put kad date gol na takav način podiže samopouzdanje i mnogo znači kao celopouzdanje ekipi. Pa Nenada mi je imao jedan problem, dobio je jedan udarac, imao je to krvarenje koje je malo nezgodno bilo, ne može ni da se ušiva i ne može da jednostavno, videli ste da ja ne znam, da je jedno 10 minuta ili igrali skoro sa igračem manje. Jednostavno, međutim, požalio se na vrtoglavicu i jednostavno morali smo da ga zamenimo, da ne dođe do bilo kakve komplikacija, nije se osjećao dobro, ali mislim da je sad okej. Okay. Ne bi da komentarišem, stvarno mislim, ok za pitanje, ali nismo završili posao, ja ne volim dok imamo mi još jednu utakmicu sa njima, ima vremena i da pričamo i o tome. Jednostavno rekao sam, dobra ekipa, šampion svoje zemlje, ne treba podcjenjivati, daleko bilo toga, izuzetno ih respektujemo. Završeno prvo polovreme, a ovo ostalo je, rekao sam im prošli put da nisam komentarisao, neću ni sad, tako da ajde da ostavimo pa da vidimo pa ćemo pričati posle revanša u Litvani. Gledajte, ono o čemu pričam da bi me shvatili, stvari u tome što ovo su zvanične utakmice, jednostavno ne možete na prijateljskim utakmicama i nešto sasvim drugačije koji nemaju ni takmičarski karakter. Ovo su utakmice koje su jednostavno bitne, sa druge strane imate, možda su i neki igrači danas igrali preko granica svojih nekih mogućnosti što se tiče te neke fizičke pripreme. Znate, 7 dana mnogo znači u fudbalu, tako da mi je drago da dobijaju taj ritam i da nemam problema, bar za sad ovako kako sam dobio prvu informaciju, ali znaćemo više sutra nekih zdravstvenih problema. Tako da iz toga razloga kažem da možemo u svakom slučaju da budemo na mnogo višem nivou.